se va zato što... A prva si velika grupača, ne da operem. Pet dana si ga nosila. Alo, ja sam ga nosila jedan dan. Ja sam ti rekla da je prljavo jer je isprljan. Operi ga. Nemam potrebe, neću ga... Pa nemaš potrebe, ali ne pereš ni gače. U pravu si, da. Da. Da, da, pa sigurno će tvoje da nosim pa da dobijem bolest neku. Ne, hvala lepo. Ne, za razliku od tebe ja stavljam dnevni uložak prljavu. Zivaju u kući da si kurva, aj čuti, bolje čuti, veri mi. Mama, ti je mnogo, devojka si istripovala, baš istripovala. Smeje se, bre, cijela kuća, ti ulaziš u raspravu. Pa šta onda ulaziš u raspravu? Cijela kuća, tebi se 4 mjeseca narod smeje napolo, glupač. 4 mjeseca ti se narod smeje. Ti pričaš nešto za Lunu Đogani koja ima ime. A ko priča za Lunu Đogani? Šta pričaš ti? Šta evo, ja pričam za Lunu Đogani, jer ona je za mene primer, djevojka. Primer. Evo, viš glupač. Tako je prljavušo. Rokama mi napaš sve ovaj svijet. A znam da kako ide Neno. Gledi mene dok ti tako igram. Dok ti tako igram, baš i mene briga. Ja tu pesmu volim. Jebi ga, ljubavi, znaš. Ali ja tu pesmu volim. Slušaj, ja mogu da cenim tvoju karijeru, ali tebe kao čoveka ne moram da cenim. Da. Ja ne moram da te cenim kao čovek. Ej, iš, iš, ej, ej. Operi ga će sa 4 mjeseca dušo. Jako je dižeš, ljubavi. Noša te dižemo svi milioni. Ajde, čuti, bre, ovdje. Totalno nebitna. Alo, čuti, nula. Čuti, glupačo. Čuti, glupačo. Operi uši, alo, za sto. Žuta ti je ušima, glupačo, prljava. Prljava, prljava, glupača, bre, gled kakva je. Pogledaj jastučicu prljavu. Pogledaj jastučicu tvoje djevojke. Znaš što je najbitnije od svega? Evo, pogledaj prljava. Što Viktorija dođe, što Viktorija dođe, gdje savjeti. U pižani, u pižani. Pogledaj. Pogledaj kosu, masnu. Masnu kosu. Plati, bre, ruka me boli. Nema da se nešto, što se digla sada. Što sam se digla, da se ne smo, nema na čemu. Ej, jebo te čaca. Nema na čemu. Da, da. A i Vuk mobi se. Nema. Pipe, reci, da se ne mogu ja peri postelje. Hoće da me udari. Po meni. Zašto staraš ljude, alo? Umeri se, otkud. Zašto staraš ljude? Beži slici.